Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Recite mi, gospođo, sam dobio Dubrovnik? Jeste. Milivoj Lulek ovdje, zovem iz Zagreba. Recite. Jel možda vi poznajete ovu mladu gospođicu Kristinu Milković? Milković, ne. To je djevojka od Marina Čilića. Pa ja vam ne bi vam znala reći, ne znam ko je to. Jedna jako zgodna, preslatka cura i pametna, dva fakulteta je završila. A ona je Dubrovkinja. Ja sam ju sad gledao malo po tim novinama i intervjuima i tako, znate. Pa ne znam da li ona ima sestru ili neku rodicu ili tako. Ja imam sestru, a ne znam koga ima osoba koju ja ne poznam. A imate i vi sestru? Da. A koliko vam sestra ima godina? 29. O, pa to je taman. A je li zgodna? Sigurno je. A zašto me to pitate? A dobro, ali znači 29 godina vam je sestra i sigurno je zgodna i pametna. Aj. Jel slobodna? Da. A kako vam se sestra zove? A nije bitno. Jel Antonela? Nije. Renata? No. A? Vidite, znači... Judita? No. Jel Judita? Upravo sam parkirala pred hotelom, tako da sad ne smijem više pričati. Ma znate šta, vi ste meni jako simpatična. Jel mogu ja vas malo kasnije nazvati? Ajde, molim vas. Dobro, čujemo se, Bog.